Ja sam se smejao, verujte mi. A to su i mediji onako puni nekog zadovoljstva ili želje da skrenu pažnju, govorili da je ovo Piratsko more. Dobrodošli na mesto gde se staroplaninski potoci pretvaraju u more. Da plače čovek od oduševljenja. Gradsko kupalište Pirot. Meni se učinilo da su skinuti lanci i katanci. Ali nisu. Šta ću da pitam? Ko ima ključ? Ovo je pitanje svih pitanja. Ko ima ključ od ovih lanaca? Jovan Tomanović je pobegao iz one kolibe. Eno ga živi u kafiću. On je imao ključ. I jurio tu tokom noći različite. Neću da kažem koga i šta. Ali ja sam ovde došao sa još jednim pitanjem. Evo ga Mart. Doću uskoro, veoma brzo, jun, još jedno leto. Tamo se pravi otvoreni bazen, bravo. A ovo? Čije je naše gradsko kupalište? Ova zemlja, ovaj prostor, napravljen je da bude kompenzacioni bazen 2, koji je kasnije prenamenjen u gradsko kupalište kao revanš, kao hvala što smo im Nišavu dali da bude kanal, a oni je nama uzeli da ne uživamo kao nekada. Ovo pitanje treba postaviti, pa ne bih ja rekao, hidroelektrani. Dakle, ovo je pitanje za gazde gore u Beogradu, za EPS. Šta ćete ljudi sa ovim prostorom? Šta ćete ljudi sa ovim prostorom? Hoćete li ga dati nekom privatniku da pokuša da ulaži novac ovde i nešto napravi? Ili kako se grad širi, da ovo zemljište prodate gradu? A šta ćemo sa onim toboganom? Šta ćemo sa onim tamo dečijom igraonicom? Šta ćemo sa svim onim što je uloženo od naših pirotskih para? Tereni, ove ograde, ono tamo za izliv vode i tako dalje. Koliko smo mi bogati da možemo da bacamo? Eto još jedno pitanje. Nisam čangrizalo. Ja sam samo rođeni Piroćanac iz Nikole Tesla 6. Sad je tu recepcija velikog hotela.